Đorđe će doći svakog trenutka. Šta da radim? Želite da vam kažem da je u redu da spavate s njim? Jedan put samo jedno. Zato što to moram da uradim. Želim da mi kažete da to nije tako strašno. Ma šta ako jeste strašno? I mislite da će to da vam vrati Mark? Mislite to što ću da ga prevarim, će da mi ga vrati? Ne, nisam to mislio. Mislio sam da vam vrati starog, dobrog Marka. Ja sam imala 13 godina kada je moj otac umro. Moj otac je bio šarmantan čovjek. Nežan i vrlo šarmantan i mnogo sam ga voljela. Kažnjavate li Marka zato što je bio loš u krevetu ili zato što je postao tako nežan prema vama? Zašto mislite da ne zaslužujete tu vrstu ljubavi? Ne, nije da je nezaslužen, samo ona ne dopire do mene. Ne dopire do vas? Da, i to uopšte nije ljubav. To je slabost, to je nepodnošljivo nešto. To je zavisnost. A ljubav je samo ako vas on juri, progoni, ako je ljubomoran. E, Ljubavire. Dobar dan. Kako ste? Jesam li vam nedostaja? Evo, Natalija u kolima. Telefonira, sad će ona. Hvala. Sedeli smo u kolima neko vreme. Recite mi, koliko vredi ova kuća? Ne znam. Skoro milion, a? Verovatno. U stvari, kad bi se renovirala. Ne znam, možda. Ja da sam na vašem mjestu, ja bi je prodao. Mogu da se kupe 4 stana, najmanje. U jednom živite, neki rentirate. Znate šta, kapital je ova kuća. Ili možda negde kuća u prirodi, a 3 stana deci. Ja nekad maštam o tom. Stvarno? Pa ne izgleda ti mi kao tip koji mašta. Pa dobro, da li vi to meni nešto zamerate? Pa ne, nije, to je psihološko zapaženje. Nije ljudsko. Došli smo jednim kolima danas. Trudim se da se složimo. Htjela je da dođemo zajedno, ja sam pristao. Htjela je da vozi, ja sam pristao. Ne pamtim kad me ona vozila. Zapravo znam zašto. Znate, kola su njeno omiljeno mjesto za obavljanje poslovnih razgovora preko telefona. Samo što ona misli da nije sigurno voziti i telefonirati, pa uvek mora da parkira. Kad god je zvoni telefon, ona prvo mora da se parkira, pa tek onda da razgovara. A ne parkira bilo gde, već samo na mestima koja su predodređene za to. Ne parkira se na trotoaru, ne parkira se na mestima za invalide. Da li se vi parkirate na mestima za invalide? Pa dobro, ne baš na mestima za invalide, ali ostalo mesto da, naravno. I ne plašite se da vas kazne? Mogu da me uvate za džoku. Dobro, zašto onda niste ponudili da vi vozite? O, to je duga priča. Pre par godina sam zaspao za volanom, bio sam premoren. Bili smo zaglavljeni u saobraćajnoj gužvi. I, znate, ne osjećaj onako. Oči ti se sklope na sekunda, a onda sekund. Potrebno mnogo duže. I od tad je potpuno pohisterisala. Od tad mi ne daje da vozim, a ja opet ne volim da me žena vozi. A mislim. I onako je mnogo bolji vozač od mene. Dobar dan. Opet kasnim. Izvinite. Izvinite. Prošli put sam poranila, tako da je sad sve u redu. Prošli put si poranila? Da, prošli put sam došla ranije,
A sad sam došla kasnije. Izvinila sam se. Šta? Molim? Opet praviš onu facu. Kakvu facu? Izvinila sam se. Hoćeš da me udariš? Pusti se, šta ti? Nemoj da mi govoriš da se opustim, samo se još više nerviram. Dobro, kako ste vi? Savršeno, kao i uvek. Marko, htio bih da naglasim da smo se Natali i ja vidjeli prošli put na samo. On to zna, zašto to sad pominjete? Da. Išli smo Slavu kod nekih rođaka. Baš sam im odneo nešto. Nešto. I? Šta? Jesu se napili, ko životinje. Hoćeš da se svađaš? Ne, samo sam se šalila. Inače, da znaš, svi su te pozdravili. Natalija, da li radite mnogo ovih dana? Ne, kao obično, zašto? Spavaju se sve vreme. Dođu u kući vrlo kasno i samo se strovali u krevet. Ništa neobičajeno. Ne. Radiš mnogo. Ubiješ se. Prestani, molim te. Rekao sam mi da možda pati od one japijevske bolesti. Daj sjaši više. Šta sam rekao? Šta imaš protiv Japije? Ništa, bio sam vrlo ozbiljan. Možda si umorna zbog posla. Nisam te kritikovao. Sve je u redu. Prestani da mi se uvlačiš u bolju više. A to ajde, nemoj da preteraš, molim te. Izvinite, izgleda sam malo umorna. Malo si umorna i nervozna si. I nervozna. Jeste, i nervozna sam. Pa hoćete mi ispričati šta ste radili ove nedelje? Pa. Mirna nedelja, zrelih supružnika, bez velikih neprilika. Bar sa moje strane. Ne viđamo se mnogo. Ne znam, možda smo se malo opustili od svega. Šta se promenilo? Šta se promenilo? Promenilo se to što sam ja postao malo kučenca. Pre dve nedelje sam se kastrirao pred vašim očima, sećate se? Mislite, time što ste rekli Natali da je volite i da vam je potrebna? Ne. Ja sam nju preklinjao da me voli. Da li žalite zbog toga? Ne. Ne, ako je to ono što je njoj potrebno, ne. A šta je njoj potrebno? Pa nije, kao što sam rekao, poslednje dve nedelje, nas dvoje, zajedno, ruku pod ruku, parkom idemo. Rekao si, mirna nedelja zrelih supružnika, ne da idemo pod ruku parkom. To rade babi i dede, ja to ne radim. Tako je, to sam rekao. Vidiš kako slušaš. U čemu je keč, ne razumem. Šta ti je sad keč? O jebem ti keč! Šta ti je to? E, znaš da si čudna? E, ne znaš šta hoćeš. Ja ako te pazim, nije ti dobro. Ja ako te pustim, nije ti dobro. Ako te ja pazim, nije. Ako te ja pustim, ja. Dobro, Natalija, šta hoćeš? Ništa. Zaboravi stvarno. Loše sam raspoložena. Izvinite, nije trebalo da dođem danas, samo ću sve pokvariti. Marko je super, stvarno. Ja sam problem, ne znam šta mi. Znate što, Ljubomire, ne znam šta je. Poslednje dve nedelje su bile savršene. Šta je bilo savršeno? Sve. Nije bilo drame, nije. Nismo se čak ni oko Miše svađali. Osjećao sam se kao da joj... Osjećao se kao da... Da joj dajemo ono što...
Ako ti znaš šta je meni potrebno. Dobro, šta ti je potrebno? Šta je tebi potrebno? Šta je tebi potrebno? Ja imam ono što mi je potrebno. Ti si mi potrebna. Ne želim se. Reci mi, Natalija, šta ti želiš? Reci mi, da li si nesrećna? Reci mi šta želiš, jer ja počinjem da mislim da ne postoji ništa što ja mogu da uradim, a da tebe usreći. U tom slučaju ne znam. Za promenu sam mislio da je sve u redu, ne stvarno jesam. Ja ne spavam po ceo dan zato što sam umorna, nego zato što si ti postao dosadan. Užasno dosadan. Ranije si me napadao čim uđeš u kuću, hvatao si me za dupe, ljubio si me. Sad ne samo potapšeš po leđima. Ako te uhvatim za dupe, ti kažeš da se ponašam prema tebi kao prema kobili. Jebeš mi sve na to, ti ne znaš šta hoćeš. Tako je. To je tačno. Šta želite, Natalija? Ne znam. Pokušajte. Hoću da idem kući. Nije trebalo da dolazim danas. To je bila greška. Kako je greška? Velika greška. Šta je greška? Čekaj. Šta je bilo? Nato što se desilo, reci mi. Ne mogu ti kaže. Čekaj, molim te. Sjebana sam. Totalno sam sjebana. U trenutku kad se on raspao, ja ne znam šta mi je. U trenutku kad se on raspao, vi razmišljate o tome da sve uništite. Poslednji put sam se ovako osjećala kad mi je tata umro. Šta ste osjećali kad vam je umro tata? Poniženje. Osjećala sam poniženje. Bol. Užasnu bol. Tuga. Kao da mi čupa srce ovde, ne znam. Osjetili ste se poniženom kad vam je umro otac? Da, njegova smrt je bila ponižavajuća. Kako je umro? Bio je pregažen. A šta je to ponižavajuće? Potpuno idiotska smrt. Bili smo zajedno kad se to desilo. I ja sam ga molila da odemo na sladoled. I onda smo otišli. Jeli smo sladoled na tom ivičnjaku, tamo. I onda sam ja htjela još jedan. I molila sam ga da ode da mi kupi. I onda je on ustao. Krenuo je preko ulice. I tad se to desilo. Tu je bio neki auto parkiran. Nije ga video. I to je bilo... To je ponižavajuće. U jednom trenutku je... Jao sladoled, u drugom je bio ispod kamiona. Dobro. Dobro, Nato. Dobro. I mislim da mi mama to nikad nije oprostila. Da li vas je krivila? Jes. Pusti. U redu je, Nato. Ostavi me. U redu, nisi ti kriva, Nato. Ne znaš uopšte o čemu pričaš. Bila si djeta, ne znaš, ništa ne razumeš. Uopšte me ne poznaješ, budalo jedna. Spavala sam sa Đorđem. Prošle nedelje posle seanse ovde došao je po mene i otišli smo u hotel. I nije se ta desilo. Nego dva dana kasnije. U kancelariji. Bili smo na nekom ručku sa klijentima, onda smo se vratili, više nikog nije bilo na poslu i da smo se kresnuli. Bilo mi je grozno. I dok sam to radila, pitala sam se zbog čega sve to radim. I zašto to radim. I nisam imala odgovor. Nemam ga ni sad.
Onda je otišao kući, ja sam ostala sama u kancelariji. 2 sata. Planirala sam da kad dođem kući ispričam sve. Marku i da dam otkaz ujutru. Ali onda dok sam vozila ka kući, znala sam da to neću uraditi. Da neću moći. Šta je smešno? Strašnija noć na moru. A sad kad se desilo... Šta? Žao mi te. Tužan jesam. Tužan sam što žena čiji se muž raspada pred njenim očima. Plače. Kaže joj da ne može da živi bez nje. Ona izađe i pojebe se s nekim njemu iza leđa i povredi sebe tako strašno. Mislite da to ima veze jedno sa drugim? To što ste rekli da je volite, da vam je potrebna? To je jasno, zar ne? Ne znam. Čudno. Ja nisam čak ni ljubomoran. Prilično čudno, nisam. Nisam ljubomoran, često sam to zamišljao, ali ne znam. Ne ovako. Žao mi. Žao mi je nje. Nas mi je žao. Strašno. Meni je to... Meni je to strašno. Maki, grozno se osjećam. Grozno. Reci nešto. Koliko si puta to uradila s njim? Samo jedno. I neće se više ponoviti. Zašto mi se to desilo? Desilo se oboma, ne samo vama. Desilo se Marku i vama. Bili ste besni na njega. Osjećali ste da to zaslužuje. Čim vam je Marko pokazao nežnu i osjetljivu stranu i kada je prestao da vas ponižava, vi ste morali da ponizite samu sebe. Morali ste da spavate sa Đorđem i ponovite poniženje. Zašto? Poniženje? Poniženje debele devojčice koja je želela da pojede još jedan sladoled i poslala svog oca da ga kupi. I krivi sebe zato što je njen otac umro. Debela devojčice koja nikada nije oprostila to sebi. Vi možda mislite da ako se dovoljno ponizite da će vam neko jednog dana oprostiti za sve. Marko, zašto si sa mnom? Voleo sam te. Voleo? Voleo. To je to. Zaslužila sam.
Udari me ako hoćeš. Kasno je, moram po Mišu. Čekaj, molim te. Molim te. Samo malo. Šta da uradim? Da li će mi oprostiti? A zašto ga to ne pitate?